Znamo li što znači biti danas novinar u Srbiji? Biti novinar danas je biti najamni radnik. Teško je danas biti novinar. Dakle, ovde više istinitost nije važna, objektivnost nije važna. Biti novinar u Srbiji znači kao biti, baviti se bilo kojim drugim poslom. Tabloidizacija medija ujedno je meni jednako i tabloidizacija Srbije. Žalim malo za tim vremenom i za tim kad su svi političari se pretvarali da strahovito poštuju tu profesiju. Dokument. Utorak u 11 uveče na RTV1.